Poplave su u kraljevačkom kraju ostavile velike posledice. Bujice su oštetile brojne seoske i opštinske puteve, urušile mostove i napravile velike štete mnogim domaćinstvima. Pojedini meštani Lasca, osim što im je propao novac uložen u setvu, u njive neće moći da uđu neko vreme, a i reka im je odnela most preko koga su prelazili do svojih njiva. Jedno 5 hektara. Radim i svoje i po zakup i tako. Ne mogu da pokosim, ne mogu ništa da uradim. I od kiše, most mi se urušio, deo puta, gore mi se isto srušio gore, pre mosta, tako da ne mogu niko da izađe. Zarobljen sam vam na delu zemlje da imam, gde mi je kuća. Pa nanalo je dosta, ne mogu sad da procenim šta treba most, da se sanira, da se podigne, da se uradi stup drugi koji je se srušio. Treba gore jedan od 15 metara da mi se uradi puta koji mi je se sužio zbog džbuna u reci koji nisu teli da maknu pojedinci moje, pa ne daju da se makne, pa neka, pa i tako dalje. Ne smeta ništa i tako dalje. Sad je se to urušilo, poprečilo reku i usmjerilo reku prema putu, koji je nekad bio javni put Kraljeva, za Kraljevo. Gde je njiva koja je bila na izbrešku, može, a gde je njive bile ravne, tu leži voda još uvek u većim količinama, jer je baš bila velika količina padavina i nema šanse da se uđe bar 10-15 dana gde su trave. Dosta ljudi ima pšenica gde je, snimit ćete kasnije, gde je prošla voda i gde od toga nema ništa. Kukuruz je borac, znači on svašta ga može i gradi gađa, ali ipak se bori, znači vraća se u normalu. Mada i to je teško ući u njive. Leži voda, da treba da se baca đubre, seme, prihrana, dok se ne isuši, nema šanse ulaska. Ovo je detelinište bilo, površina je negde oko 10-15 ari je trenutno sad odnela, međutim, mi imamo problem što će ovo da nastavi, do kuće će doći. Mi ne možemo ni preko mosta da pređemo, zbog ovih poplava mi nemamo, danas su nam obezbedili da možemo bar peške da pređemo preko mosta. Inače nismo mogli ni peške da pređemo jer je sa svih strana most potkopan. Mehanizacija i radnici nadležnih službi su i dalje na terenu, a krenula je i prijava građana za štetu koju su pretrpeli tokom ovih majskih i junskih poplava. Prijava traje do 7. jula.